Dobroveče i dobrodošli u Box, Business Box 007. Moje ime je Dimitrij Ostojić i hvala vam puno što ste večeras ponovo sa nama. I imam čast da vam predstavim novog gosta u ovom 007 James Bondovskom Business Boxu. U pitanju je Ljiljana Varga. Večeras pričamo o super interesantnoj i korisnoj temi za sve vas koji se bavite biznisom. Kako pronaći prave radnike za vašu firmu i kako te radnike zadržati. Ljiljana, dobroveče, reci nam nešto malo o sebi. Dobroveče svima, ja sam Ljiljana Varga iz Novog Sada, vidim da ste se svi predstavili odakle ste, pa evo i ja ću. Inače, ajde reći ću vam par stvari o sebi da bi znali ko vam priča i šta vam priča. Ja sam master psiholog po osnovnom obrazovanju, a nakon toga sam završila, da kažem, još školovanje vezano za ljudske resurse. S tim što, da kažem, moja neka ljubav je psihoterapija i selekcija kadrova, odnosno regrutacija i selekcija. Najviše sam se time bavila i to mi je i dan danas jako velika strast, odnosno to je posao koji radim sa lakoćom i sa jako velikim uživanjem. Dimitrije, da li je dosta za početak što sam im se predstavila? Za početak je ok. Evo, pre nego što počnemo da pričamo o ovoj temi koja je zaista izuzetno bitna za svako ko se bavi biznisom, ja ću da vam pustim prvo jedno pitanje, da vidimo čisto kako je, da li ste vi imali nekad situaciju da ste vi zapošljavali neku osobu, čisto vidimo prilike koja je vrsta posetioca večera sa nama, tako da odgovorite na ovo pitanje jednostavno se da ili ne, kako bi uz samu priču mogli da prilagodimo i vama. Ovako, dok vi odgovarate, mi ćemo već krenuti sa nekim prvim pitanjima. Ovako, Ljiljana, kada neki HR menadžer ili vlasnik firme želi da zaposli nove radnike i kada raspiše konkurs, on uglavnom dobije velik broj CV-eva. I po nekim istraživanjima čuo sam da je pravom, ne znam, HR menadžeru je potrebno negde od 5 do 10 sekundi da kvalifikuje svaki CV. Reci mi ti par informacija o tome kada ti recimo raspišeš neki konkurs, koliko se tebi ljudi javi na taj konkurs i koji je to proces koji ti prvi radiš kada dođeš do tih CV-eva? Dobro, Dimitrije, dobro pitanje. Prvenstveno, kada raspišemo konkurs, pretpostavlja se da on odgovara uslovima koje smo napisali. Međutim, dobijamo gomile prijava koje i nisu adekvatne za taj konkurs, jer ljudi danas pokušavaju da dobiju na sve načine posao, pa ni ne vode računa o tome baš svaki put. Međutim, broj prijava koje dobijemo za određeno radno mesto, tačnije za jedno radno mesto koje tražimo, nekad, boga mi, bude od 400, 500 pa na više, zavisno kakva je pozicija u pitanju. Kada tražimo neke visoko kvalifikovane ljude, onda je to taj broj između 500 i 600. Međutim, kada tražimo nisko kvalifikovane ljude, taj broj zna da pređe i 1000 kandidata. Ono što je nama, da kažem, jako važno prilikom te selekcije jeste da obratimo pažnju šta je to što mi tražimo, što nam u stvari zadovoljava kriterijume koje smo napisali. Zbog toga nam je izuzetno bitan opis posla, što znači da smo prvenstveno mi morali dobro da se pripremimo da bi raspisali konkurs, jer je samim tim onda i selekcija lakša, selekcija CV-eva, jer znamo koga tražimo i šta tražimo. Prvenstveno što nam je važno jesu te neke, da kažemo, osnovne karakteristike od toga šta je osoba završila od škole, a onda posle toga i relevantno radno iskustvo. Dešava se naravno kada vidimo da je jako dobar CV za nas u ljudskim resursima, to podrazumeva da nam nekada škola nije toliko bitna koliko je relevantno radno iskustvo i koliko za traženu poziciju to iskustvo odgovara. Sad, ono što inače gledamo kod svakog CV-a, to su prvenstveno osnovni podaci, jer nam je to jako bitno za pozivanje svakog kandidata koji nam odgovara. Ukoliko nemamo adekvatne podatke, ukoliko je neko pogrešio prilikom pisanja mobilnog telefona, prilikom e-mail adrese ili svog Skype naloga, tada već imamo problem da dođemo do tog kandidata.
Međutim, ono što se dalje dešava jeste da nam je jako važno kada pregledamo CV-eve da ukačimo, da kažemo, osnovne stvari. Isprem tih osnovnih stvari onda i biramo ljude. Neretko se mi vratimo na određene CV-e koji su nam se u početku učinili zanimljivim da ih još jednom pogledamo. Dimitrije je spomenuo 5 do 6 sekundi za pregledanje CV-eva, međutim, nekada se zaista toliko zadržimo kada su šturi CV-evi, a nekada nam treba ipak malo više vremena da iščitamo, kada osoba ima adekvatno radno iskustvo, veoma zanimljiv CV i želimo da se posvetimo nekom CV-u koji nam se učini zanimljiv u tom, da kažem, prvom mahu. Takođe nam je za samo pregledanje, ako želiš nešto, Dimitrij, slobodno reći. Da. Reci mi samo, kada dobiješ tu količinu CV-a od 500-600 CV-a, koliko u principu tebi treba vremena da ti napraviš taj prvu turu pregleda CV-a? Misliš koliko traje ta prva tura pregledanja? Pa traje sigurno par sati, u zavisnosti koliko smo ih dobili. Neka traje i čitavo radno vreme, ali naravno kada smo u radnom vremenu, onda je to naše pregledanje ispresecano i telefonskim pozivima i raznim upadanjima, da kažem, kolega kada im nešto treba i sastanaka i svega ostalo, tako da neko konkretno vreme koje nam je potrebno za to ne mogu ti kažem, ali treba par sati sigurno. A reci mi Lilija, samo CV je jedan samo deo tog zahteva za zaposlenje na to radno mesto. Koliko je bitno propratno pismo koje ide uz taj CV i šta to propratno pismo nama kao vlasniku biznisa govori o toj osobi koja je aplicirala na to radno mesto? Propratno pismo zna da bude interesantno i da nas dosta privuče, međutim, ono što se dešava često u praksi, a to je da nemamo vremena da čitamo svako propratno pismo, a naročito ne motivaciono pismo, sem ukoliko zaista nismo u oglasu samom naglasili da nam je i to potrebno. Što se tiče same motivacije, mi to ispitujemo na razgovoru za posao kod ljudi koji su nas već privukli svojom biografijom, a kada imamo neke, da kažem, obično CV-eve koji ne odgovaraju u potpunosti radnom mestu koje tražimo, onda je presudno propratno pismo, jer je nekad motivacija te neke osobe već naznačena u tom pismu. Sad postoje neke razlike između propratnog i motivacionog pisma, to se većinom ljudi informišu, ali ne malo puta ne pregledamo ta pisma koja ide u CV, jer nam je CV mnogo važniji zbog opisa dužnosti koje se takođe traže da se upišu u svakom CV-u, pa onda na osnovu toga možemo da zaključimo čime se osoba bavila, šta je radila, koje veštine je stekla i da li može prema tome da se uklopi u ovaj opis posla koji mi tražimo. A reci mi, da li postoje neki podaci koji su za tebe kao HR menadžeru kontraproduktivni ukoliko se stavljaju u CV? Tipa, da li ako je preširoko je opisano ili ne znam, da li postoji nešto što je po tebi nepotrebno možda od podataka za tebe, za donošenje tvoje odluke, da li je neki kandidat dobar ili ne? Što se tiče samih podataka, dosta njih je relevantno i bitno. Međutim, postoje neki podaci koji nas prosto odbijaju kao ljude u regrutaciji kada ih vidimo. Prvenstveno to su CV-evi koji su napisani, da kažem, po principu nekog eseja, znači nisu taksativno navedene stvari. Kod CV-eva koji su ili jako kratki ili izuzetno dugački. Ne kažem da se ne pozabavimo i tim CV-evima, prosto savest meni lično ne dozvoljava, ali nisu baš, da kažem, prijemčivi za oko na prvi mah, jel? Takođe, podaci koji se odnose na nacionalnu pripadnost ili na bračno stanje, takođe nam nisu relevantni i što ne bismo trebali ni da ih stavljamo, niti da ih mi kao HR-ovi tražimo. Takođe nam nisu relevantne stvari tipa koliko dece imate i da kažem takvih podataka, jer to je vaša lična stvar i za naš sam proces selekcije nisu bitni. Čak, da kažem, onako kontraproduktivno je, dobit će, da kažem, odgovor ne napisan, ali u smislu pa šta nas briga, da li imate 2 dece i dalje Jelena i Petar ili nije.
u principu bitno nam je tek kada zaposlimo zbog paketića za Novu godinu i neka društvena i kulturna naša dešavanja koje organizujemo u sektoru, ali do tada za samo primanje na posao nisu relevantne. Mnogo je, da kažem, važnije da se istaknu veštine, sposobnosti, zadaci i dužnosti koje je neka osoba imala i za neka radna mesta je jako važno da se navedu licence, sertifikati i eventualno vozačka dozvola. Znači, neki obavezni elementi su ti relevantni kontakt podaci kako bi mogla da kontaktiraš tu osobu za sledeći korak i ovo vezano za školu, za to šta je on radio, za iskustva i za eventualno neke konkretne stvari u ranijim kompanijama, zar ne? Tako je. Ja bih posebno naglasila stvari koje nam onako bodu oči kada čitamo neki CV, a to su razmaci u periodu boravka na određenom radnom mestu. Znači, kada imamo velik razmak između prethodne firme i sadašnje firme u kojoj osoba kaže da je radila ili ranije u iskustvu da je imala, znači neka 2 radna mesta, pa onda ima jako velik prostor između ta 2 radna mesta i ne piše šta je radila u tom periodu. Negde osobe očekuju da se to podrazumeva ili da ćemo ispitati tokom intervjua, međutim, nećete svaki put ni dobiti priliku da pričate sa takvom osobom, niti imate svaki put vremena da ispitujete sve ljude šta su radili umeđu vremenu. Zato je bilo dobro da svi pišu šta su radili. Ono što se takođe dešava u praksi jeste da ljudi često ne napišu poslove na kojima su radili ukoliko nisu bili prijavljeni. To je takođe jedna od zabluda naših kandidata da prosto ne rade to, a opet ih to ispitamo na našem razgovoru za posao i onda dopisujemo sa strane na njihovim CV-evima, a to bi već mogli uveliko, da kažem, sami da urade, da nam olakšaju kao i da sebi omoguće veću šansu za zaposlenje time što će sve upisati što su do tada radili. Sad, mi koji ih ispitujemo i vi koji ćete ih danas sutra ispitivati, naravno bit ćete uskraćeni za neke informacije, ali ukoliko neko iskustvo koje je već napisano vam je značajno, onda ćete svakako te ljude pozvati i videti šta ima, da kažem, šta imaju zanimljivo da vam kažu. Ja sam hteo da ponovim još svima vama, ukoliko imate bilo koje pitanje, slobodno napišite u chat, Lilja će na kraju ovog intervjua i odgovoriti na vaša pitanja. Sad, pošto smo prošli sa prvim korakom, CV-em, i došli smo do toga da krećeš da pozivaš kandidate na razgovor. Šta je recimo sad to bitno kada neki kandidat dođe na razgovor, šta je ono što prvo primetite kod njih i šta je ono što čini tu razliku između kandidata, da li je ta osoba prava za firmu ili nije prava za firmu? Pa zanimljive se stvari dešavaju kada nam dođu ljudi na intervju. Rekao si pozivanje i samo pozivanje zna da bude jako zanimljivo i informativno. Prvenstveno se naslušamo svega od jako lepih, prijatnih razgovora na jednom, da kažem, vaspitanom nivou i profesionalnom do toga da se čujemo sa raznim ljudima koji su u nekom srodstvu sa našim kandidatom, jer kandidat trenutno nije kod kuće ili se ne javlja na mobilni, nego se neko drugi javi na njegov mobilni, ili se nalazi u nekoj drugoj prostoriji u kući pa ne mogu da ga doviču, ili je na dvorištu i tako gomila, da kažem, zanimljivih stvari koje nam takođe daju dosta informacija o samom kandidatu i njegovom okruženju, iako ga nismo tražili, ali je dosta informativno. Međutim, kada nam dođu, susrećemo se takođe sa različitim ljudima, kao i što kažemo uvek, i 100 ljudi, 100 ćudi i uopšte 100 različitih izgleda. Ono što jeste neminovno, to je neverbalna komunikacija koju svi učimo bez obzira da li neko priča ili ne, pošto gestikulacije i pokreti govore nekad više od reči, a ono što istraživanja kažu govore da mnogo više od samih reči. Tako da, za početak gledamo kako se osoba ponaša, kako se kreće, kako je obučena, da li ima držanje, što takođe govori o nekom samopouzdanju, ili čak vidimo neke probleme na osnovu samog stava osobe.
a onda naravno tokom razgovora ispitujemo i proveravamo sve stvari koje su nam se pojavile kao sumnja na samom tom prvom kontaktu, da bismo prosto proverili neke svoje hipoteze, jer svi smo mi, da kažem, hipotetičari u početku, svi mi grešimo, pogotovo kada smo na početku svoje karijere ili ukoliko do sada nismo imali niti kontakta sa psihologijom ljudi, niti sa ovakvim situacijama, pa je onda i naše iskustvo samim tim slabije, pa je u redu proveriti neke svoje predrasude od kojih niko od nas ne može da pobegne. Recimo, koliko je tebi pomoglo to što si ti psiholog u ovom poslu, da jednostavno na tom razgovoru oceniš profesionalno neke ljude, da li će biti dobri za taj posao ili ne? Pa sad ne znam šta bih ti rekla, da li na sreću ili na žalost. Nekada mi mnogo pomogne i verujem da ovo moje dosadašnje iskustvo, naročito kliničko iskustvo sa psihijatrije i odeljenja za narkomaniju mi jako mnogo pomaže, ali ne mogu se ograničiti da kažem na to, niti reći da bi svako ko radi selekciju morao da bude psiholog iz prostog razloga što u našoj državi ne postoji ništa što bi bilo koga ograničilo da radi selekciju i mnogo mojih kolega radi, a mnogo i kolega sa drugih fakulteta se takođe bavi selekcijom. Ali kod mene, da kažem lično, u mom primeru mi poznavanje psihologije, ljudskog ponašanja i takođe nekog patološkog ponašanja jako mnogo pomaže i čini me donekle, da kažem, mnogo više sigurnijom u ono što radim i u procenu koju donosim. Ono što je možda bitno da ti kažem, a mislim da ti na prethodno pitanje to nisam odgovorila, takođe smatram da kada nam osoba dođe na razgovor, donekle već možemo da vidimo da li se uklapa u našu kulturu firme, jer i sam taj ulazak, dolazak, predstavljanje, traženje prostorije gde se intervjuisanje odigrava, kontakt sa našim kolegama mnogo toga govori. Ja mogu da dam jedan zanimljiv primer iz prakse, gde smo radili selekciju, ajde da kažem, svršenih studenta, pošto su zaista sve bile mlade osobe, za poziciju u finansijama. Nije to bila nikakva visoka pozicija, već ulazna pozicija u sektor finansija, ali je bila vrlo zanimljiva. Moje koleginice su sve tada bile poprilično starije, ne mogu reći da su bile pred penzijom, ali starije osobe i želele su novu mladu pomoćnicu u svom sektoru. Napravili smo da se sam, da kažem, naš intervju odigrava u jednoj kancelariji koja se nalazi na kraju kancelarije gde se one sve nalaze, tako da je svaki naš kandidat morao da prođe kroz kancelariju, da upozna sve zaposlene u tom sektoru ili makar da ih vidi i da dođe do kancelarije gde se naše intervjuisanje odigrava. To smo tada potpuno slučajno uradili, nismo imali nameru da to tako bude, nije bilo smišljeno, ali se ispostavilo kao jako dobro. Imali smo dva kandidata koja su nam se jako dopala, koji su izuzetno, da kažem, bili što se tiče znanja, dobri i tako onda kažem jednaki. Međutim, šta je presudilo? Imali smo kandidatkinju koja je bila izuzetno samopouzdana i ja sam do kraja želela da pređe u sektor ljudskih resursa i da bude moj saradnik jer je fenomenalna bila, još imala neku psihološku edukaciju iz nekoliko treninga i delovala mi je sjajno. Međutim, druga kandidatkinja se jako dopala mojim koleginicama iz sektora finansija. A zašto? Devojka koja je došla pala je ispred ulaza u kancelariju, pošto je do te kancelarije vodio jedan veoma strm stepenik. Tu je pala pa se sva smotala, još imala crveni kaputić, tako da joj je na kraju boja lica bila identična kao boja kaputića i tako je ušla u kancelariju da razgovara sa nama. Pritom nije mogla da sastavi rečenicu od treme, to je bilo isveckano neverovatno i prvih 15 minuta našeg razgovora se svodio na smirivanje i da kažem ublažavanje njene treme. Međutim, takođe je tako, da kažem, sa nejasnoćama u govoru davala odlične odgovore na stručna pitanja. I na kraju, kada smo završili
intervjuisanje svih kandidata i izašli iz kancelarije u kancelariju finansija. Izabrale su nam koleginice kandidatkinje. Rekle su da žele isključivo nju i da im je ona bila najbolji kandidat. Ne znaju kao šta je bilo unutra i da li se pokazala, ali je bila jako simpatična, jako se dobro snašla i odmah je bila jako prijatna u komunikaciji sa njima. I one nju vide kao jako dobru saradnicu i nekoga ko će moći sa njima danas sutra da super funkcioniše. I eto, na kraju smo je izabrali i do dana današnjeg ona se jako dobro uklopila u taj tim i radi tamo i dalje i sve je super. Tako da... Znači, još jedan dokaz da ukoliko bilo šta, kad imate neki cilj, ukoliko padnete, ustanite i krenite dalje, što kaže, popravi šminku i kreni dalje. Upravo tako. Ovo je bilo skini kaput i nastavi da pričaš, bit će sve kako treba, samo budi svoj i to je to. Bez obzira na tu tremu, ovo mi je super i primer da imamo jako mnogo kandidata koji imaju tremu i da je jako, da kažem, od nas bitno da znamo da ih smirimo, da ih usmerimo i prosto da im normalizujemo to, jer mi psiholozi, ajde da se ograničim, znamo da ljudi kojima je zaista stalo da dobiju posao i uopšte koji nešto rade u životu, a da im je značajno, imaju tremu. Oni koji nemaju tremu, koji su hladni, kao i kad idemo na ispit koji ne znamo pa nam nije bitan, tako isto i osobe koje nemaju tremu na ovako, da kažem, bitnim stvarima kao što je dobiti posao u današnje vreme, je isto tako informacija za nas koji to radimo. Eto, taman smo i odgovorili na pitanje Slađane koja je pitala da li je dobar ili loš znak kad kandidat ima tremu. Znači, dobar je znak, Slađane. Ok, nastavljamo dalje. Sad reci mi, nisu svi vlasnici firmi psiholozi, to je sasvim normalno. Reci mi, da li i ti nekada igraš na intuiciju kada želiš nekog da preporučiš za posao na određeno radno mesto i kako neko ko nije psiholog, uglavnom, mislim, ja krećem sa mog stanovišta, ja sam neko ko zapošljava ljude i meni je recimo taj neki prvi utisak jako bitan, da li mislite da će se neko uklopiti u celu tu priču, u ceo kolektiv, da li će moći da izgura te zadatke koje ću mu ja dati. Koje je neko tvoje mišljenje u vezi toga? Mislim, kako će jedan običan vlasnik kompanije oceniti da li je neka osoba dobra, da li intuicija prvenstveno način ili će se ipak možda bolje da gleda kroz CV, kroz papire šta je taj kandidat dobar? Dimitrija, ovo je baš odlično pitanje, s obzirom da isto pitanje postavljaju i menadžeri, generalni direktori sa kojima sam radila i menadžeri, da kažem, svih sektora gde se zaposleni traži. Oni nisu stručni za ovu procenu, ali dobiju, da kažem, te neke onako najbolje kandidate, tipa od 3 do 5, pa oni izaberu. Međutim, i od tih 3 do 5 treba ipak znati ko je taj. Međutim, isti savet važi i za ljude, preduzetnike, vlasnike, da kažem, raznoraznih firmi koje nemaju ovaj sektor, gde se prethodna selekcija pre nego što neko dođe do njih ne radi. Moj savet jeste da poslušamo intuiciju. U psihologiji postoji jedan termin, a to je, da kažem, simpatija i antipatija. Ona se stvara u roku od 3 do 5 minuta, znači na osnovu te naše gestikulacije i samog položaja tela. Osoba ne mora ništa da kaže, znate već sami iz svog života, a ne sviđa vam se na prvu loptu ili imate doživlje da je znate čitavog života, a niste još ni upoznali, iako vam je simpatična. Znači, to su neke stvari koje se dešavaju na nesvesnom nivou, na koje ne možemo 100% da utičemo i gde ne pomaže nikakva objektivnost, znanje, ekspertiza ili bilo šta drugo. Tako da do sada sam u poslu svim menadžerima i direktorima preporučivala da prate svoj želudac, odnosno da vide kako njihovo telo reaguje na određenog kandidata, odnosno da li mi taj neko simpatičan ili antipatičan. Neminovno je da kada sa nekim radimo, a taj nam je simpatičan, onda nam sve lakše ide, sve mu preoprostimo,
pre ćemo mu učiniti neke stvari, čak i uraditi posao za njega bez ikakve nadoknade, doneti mu doručak, skuvati kafu i slično, iako nije od nas to tražio, dok osobi koja nam nije simpatična, ipak nećemo te stvari raditi, nego ćemo malo više meriti šta je ona nama uradila, šta mi njoj, da li je ovakva, onakva, imat ćemo više negativnih komentara u odnosu na nju. Tako da preporučujem da uvek gledate da li vam ta neka osoba odgovara i preporučujem da bez obzira na to, da kažem, da li ste vi vlasnik, a ta osoba će da radi u nekom drugom timu, da uvek vođu tima ili neke od članova tima povedete na proces selekcije, odnosno na intervju sa tim kandidatom ili kandidatima, da bi oni procenili da li im ta osoba odgovara, jer će oni sa njom danas sutra sarađivati, a ne možda vlasnik firme. Tako da oni su, da kažem, merodavniji u ovom procesu, jer ćete njima olakšati komunikaciju i timski rad i ostvariti mnogo bolje rezultate nego kada u startu imate da neko nekom nije simpatičan. Sad, pošto živimo u digitalnom svetu, reci mi koliko je bitno to što taj neki digitalni otisak na internetu o svima nama kao nekom ko traži posao, ili ako obrnemo priču o vlasniku neke firme koji traži svoje zaposlene. Koliko se često sad dešava da neko kada traži zaposlene, kada dobije CV, dobije recimo 3 do 5 ljudi koji su ušli u uži krug, pregleda njihove Facebook naloge, LinkedIn naloge, šta oni pišu na Twitteru, koliko je to sad često iz neke tvog iskustva? Pa iz mog iskustva je tako već da ukoliko ja napišem svoje ime i prezime, već mene pretraže. Tako da kada već dođem u taj neki prvi kontakt, oni kažu, znamo, vi ste radili tamo i tamo i ne znam, slikali ste se ovde, znači bili ste tamo, putovali ste tamo i tako. Tako da kao što nas kandidati, da kažem, pregledaju, tako i mi njih ponekad, ali moja iskustva jesu takva da nekad stvarno nemam vremena da pregledam njihove Facebook naloge i LinkedIn naloge. Obično, sad u poslednje vreme, ne obično, radim pretrage preko LinkedIna tipa headhuntinga, bez ikakvog oglasa, bez ičega, kada prosto prelistavam poslovne biografije, pa ih onda tu upoznam, ali Facebook retko kada zaista koristim u procesu regrutacije i selekcije, ali moguće, ne znam, ja nekako ipak mislim da se možda kolege koje nemaju toliko posla mogu posvetiti i Facebook nalozima naših kandidata. Ja sa tim još nisam došla u kontakt da se baš do te mere bavim, da sad svakog izlistam po Facebooku, ali prosto da kažem, ako i dođemo u situaciju da neko može i radi to, naravno treba da vodimo računa kakav nam je Facebook nalog, šta postujemo i kakvu će ljudi sliku o nama stvoriti. Odnosno, mislim i da to radimo sa idejom da ljudi imaju određenu sliku o nama, pa onda kad se već toliko trudimo, onda nek ta slika bude dobra. Ovo sam te pitao zašto sam nedavno pročitao informaciju da čak 9 od 10 ljudi koji traže posao, kada traže posao 9 od 10 ljudi, njima se pregleda njihove nalaze na društvenim mrežama pri samoj selekciji radnika, da li od strane HR menadžera ili od strane vlasnika firme koji bira tog radnika. Sad, ono što je jako bitno, ajde kad smo sad već zaposlili radnika, uzeli smo njegov CV, pregledali smo, zvali smo ga na razgovor, došli smo na 3-4 radnika, uzeli smo jednog radnika koji nam je interesantan, zaposlili smo ga. Sad, koliko je bitno da recimo kada radnik počne da radi u određenoj firmi, da on prihvati tu neku kulturu firme, odnosno načine neke ponašanja u samoj firmi koje je, da li je definisao vlasnik firme ili je sama firma izgradila određenu kulturu, koliko je to bitno za samog radnika i koliko je to bitno za firmu, pošto sam nedavno i bila je polemika šta je bitnije, kultura ili procesi koje mi definišemo koji treba da se radi u okviru određene kompanije. Pa prvenstveno prilikom selekcije mi moramo voditi računa i o našim kompanijskim vrednostima i o kulturi,
ispram toga i birati kandidate. Međutim, veliku grešku ćemo napraviti ukoliko smo izabrali osobu koja se vremenom ne uklopi u našu kulturu, što znači da negde nismo dobro procenili osobu. Takođe sam bila u kompanijama koje su mnogo negovale kulturu, a zapostavile procedure. I po tom nekom prethodnom iskustvu rekla bih da bi bilo dobro da paralelno idu ta dva procesa. I što kod uspostavljanja kulture, ali i kod procedura. Iz prostog razloga što, evo na primjer daću IT kompanije, one danas, naročito u Novom Sadu gde su jako brojne, rade isključivo na kulturi, a ne mogu reći da kažem ne rade procedure, ali je manji akcenat na procedurama nego na primjer u nekim proizvodnim kompanijama. I ono sa čim sam se susrela, to je upravo ono što me iznenadilo. Mislila sam da ta kultura koja je tako prijateljska, društvena, jako mnogo dešavanja, jako je sve lepo i da kažem prosto drago vam je da budete tamo, dođete na problem da se ljudi žale upravo zbog nedostatka adekvatnih procedura, jer se ne zna uvek ko šta radi, koji tim vodi ko, da kažem koja čija je uloga u timu, kako se prosleđuju informacije, koji su hijerarhijski nivoi i slično. Naročito mi je bilo zanimljivo da takve firme tog karaktera žele da imaju hijerarhiju. Dok, na primjer, u proizvodnim firmama to je jako važno i radi se na tome i da kažem to je tamo normalno. A ja lično nisam to očekivala u IT kompanijama, mislila sam da su oni mnogo slobodniji i tako kreativniji i da to ne zahteva neku jasnu strukturu. Međutim, eto, iskustva su mi da se to i tamo traži. Tako da, verujem da uklapanje jedne osobe može da značajno, da kažem, oteža posao ukoliko dođe do razlike u samoj osobi i kulturi kompanije i njenim vrednostima, ali isto tako mislim da nećemo dobiti sve ukoliko biramo samo osobu koja se uklapa u kulturu, a ne vodi računa i o procedurama, ako ih naravno ima. Da, nedavno sam poslušao jednu priču baš na ovu temu i bilo je reč o tome da ne treba bukvalno samo slepo pratiti ukoliko se osoba samo kulturno uklapa, nego da treba dati ljudima malo slobode, pošto kultura određene kompanije nije zacrtana i da svaka osoba praktično treba da donese i neki svoj deo sebe da bi jednostavno i ona se osjećala ispunjena u toj kompaniji i da bi ona jednostavno i kultura same kompanije rasla u nekom smeru. U principu ja se slažem sa tobom, kultura danas ima različitih od firme do firme, negde su jako stroga pravila i da kažemo ajde kultura kako smo je nazvali, mada su to meni i dalje pravila, tu nema neke kulture, a kada zovemo kompanijskom kulturom, onda mi je to ovo što više liči na IT firme, gde se družimo, gde imamo predavanja, gde jedemo zajedno, gde nam se naručuje hrana, gde ćemo se tako više družiti i gde će biti neka potpuno slobodna i kreativna atmosfera, gde su, da kažem, dosta dobrodošli različiti tipovi ljudi, ali ima, nažalost, kompanija gde je kultura izuzetno stroga i gde nema velikog odstupanja, niti se daju slobode. Ja sam više za to da postoje procedure, postoje određena pravila, disciplina, ali da neke male stvari se omogući ljudima. A ljudima, da kažem, po mom nekom iskustvu, jako znače sitnice, do te mere da im znači da im dozvolite da na sto donesu sliku svog deteta ili da pokače neke postere po kancelariji. Bilo je različitih kreativnih kancelarija u kojima sam bila i gde je to ljudima dozvoljeno, iako se jako dobro zna ko je na kom mestu, šta se očekuje, kako se ponaša, kako se oblači i slično, ali ove neke slobode su bile dozvoljene i mislim da je taj neki miks najbolji, gde ipak čovek ostane veran sebi, a opet poštuje firmu u kojoj se nalazi i mislim da je najvažnije da napravimo takvu klimu da svaki čovek rado dolazi na taj posao i da ustaje nasmejan i da želi da ode na posao. Naravno, ne mora 365 dana u godini da ide sa osmehom, svi imamo svojih nekih
i problema, ali nek to bude makar 320 dana, super, po meni. Sad smo se dotakli malo i motivacije zaposlenih. Sad, ono čemu se vi bavite kao HR menadžeri, ne bavite se samo zapošljavanjem novih radnika, nego i tome da ljudi budu zadovoljni na svom radnom mestu. Koji su to stvari koje, recimo, ti kao HR menadžer, o čemu ti vodiš računa da bi podigla tu motivisanost radnika i njihovo zadovoljstvo samim poslom i firmom u kojoj radi? Pa sama motivacija i zadovoljstvo zavisi od, da kažem, nekog nivoa na kom pričamo. Ukoliko su to firme koje su tipa proizvodnih firmi, hale velike, gde imamo dosta radnika, tu je motivacija vrlo jednostavna. Znači, potrebe za sigurnošću i fiziološke potrebe ljudi su neophodne da budu zadovoljene, odnosno takvi, da kažem, radnici žele da imaju siguran posao, da budu prijavljeni, da imaju, da kažem, adekvatnu platu i nadoknadu za svoj rad, da ta plata bude redovna i da se prema njima ophodimo sa dostojanstvom i uopšte da ih poštujemo kao osobe i da imamo neki prijateljski odnos sa njima. Znači, u redu je, oni će ispoštovati i naredbu, ali ukoliko se postavljamo prema njima kao prema biću, a ne kao prema stvari, oni su zaista u stanju da nam jako mnogo pruže i firmi, a i svima nama kao kolegama. U većini slučajeva kada imate, da kažem, takav odnos sa zaposlenima, vrlo mala verovatnoća da ćete imati neki bunt, neki otpor, da će biti neki konflikata ili situacija koje nećete moći da rešite. Međutim, što su ljudi, da kažem, na višem nekom intelektualnom nivou i na višim pozicijama, oni traže više. Mislim da je trenutno na tržištu najteže zadržati intelektualne ljude u smislu njihove intelektualne kreativnosti i takvih pozicija gde oni stalno traže još, žele nove izazove, žele nove stvari, savremene tehnologije i gde se kod njih neke stvari već podrazumevaju. Tipa, ukoliko dođu u vašu firmu, za njih je normalno da su prijavljeni, da imaju platu 1000 i kusur eura, da imaju automobil, laptop, mobilni telefon, da im se plaćaju neke rekreacije, da imaju, ne znam, časove određenih jezika i takve stvari, gde se to već podrazumeva i onda vi kao firma malo, da kažem, ste u problemu da smislite šta je to novo što biste mogli da im priuštite i da ih zadržite neko duže vreme. Međutim, na nivou firme se uvek rade, da kažem, timske stvari, odnosno raznorazni projekti, jačaju se timovi, timski odnosi, radi se na organizacionoj kulturi, ona se sve više i više širi, naravno zadatak ljudskih resursa je da omogući da se svaki zaposleni što bolje osjeća, zato i organizujemo mnogo intervjua sa svojim zaposlenima da vidimo da li ima nekih problema, čak i kada ih nema. Rade se raznorazni sastanci sa njima i sa njihovim menadžerima. Ono što je po meni jako dobro jeste da im sektor ljudskih resursa uvek bude na raspolaganju. Jeste da nekada ličimo na SIS, ako se sećate one serije Agencije za sve i svašta, do toga da li imate Hanzaplast i tako, da kažem, gomile stvari, ili ne znam, ja treba da primam dečiji dodatak pa mi se raspitajte za to i slično, ali u principu taj odnos gde oni zaista mogu da vam se požale za sve je po meni krucijalan, odnosno osjećaju tu, da kažem, neku ljubav, poštovanje i vide sektor ljudskih resursa kao nekog gde uvek mogu naći pomoć. Tako da mislim da i određene stvari tipa te usluge, prijateljskog odnosa i razvijanje takvih odnosa ne samo prema sektoru ljudskih resursa, nego prema svim sektorima je dosta važan. Iz prostog razloga što su istraživanja pokazala da su ljudi u stanju da budu i mesecima bez plate, da idu redovno na posao i da rade svoje radne dužnosti i zadatke, čak i ukoliko im plata kasni po 6 meseci i godinu dana.
zato što rade sa ljudima sa kojima im je lepo, sa kojima se razumeju, sa kojima im nije problem da odu pa da kažu znaš šta, mom detetu danas izrastao zubić, prvi, ili da kažu ja imali smo problem, potuklo mi se dete u školi i ne znam šta ću da radim, ili ne znam, poludela sam na svog muža sinoć i ne mogu da verujem da mi je ovo i ono rekao. Znači to su prosto timovi koji imaju jako otvorenu komunikaciju gde su se ljudi pronašli i onda im ni te neke organizacione stvari koje škripe nisu dovoljno snažne da bi oni promenili firmu, nego i dalje rado dolaze tu gde na neki način ih poslodavac i ne ceni, ali su oni našli neki svoj, da kažem, motiv da tu ostane. Znači, modern HR sektor je neka vrsta i sindikata, praktično, ako se ljudi rešavate njihove probleme. Pa, nijedan poslodavac ne voli više da čuje reč sindikat i to je kao malo izumrla kategorija. Mi smo uvek neko ko mora da balansira i između zaposlenih i između direktora. Donekle, po meni, neka nezahvalna funkcija i dosta teška. Ja sebi sama ponekad ličim na sunđer koju upija sve sa svih strana. Ali to je prosto takav posao jer želite i morate donekle da ugodite i jednoj i drugoj strani. A naravno, ukoliko vam, da kažem, prijaju vaše kolege, onda nećete ni biti u problemu, niti će vam biti teško da uradite i nešto više nego što vam je u opisu posla. Zarad, da kažem, tih nekih dobrih stvari, motivacije, volje da se tu ostane. I tako, u principu, ja sam volela, dok sam radila u kompanijama, da moj broj telefona, poslovni naravno, bude uvek na oglasnim tablama radnika, s obzirom da sam radila u proizvodnjama, da oni imaju mene uvek na raspolaganju, da zakažemo neki termin i da popričamo i da znaju da zaista mogu da se obrate kad god imaju za šta. I hvala Bogu, do sada sam uvek imala podršku menadžmenta za to, čak su i oni koristili te usluge da se posavetuju i da u nekim, da kažem, dosta delikatnim njihovim, čak i porodičnim situacijama dođu do toga da se savetujemo i da zajedno razmišljamo, što opet je donekle meni bio pokazatelj da smo porodica bez obzira što smo na radnom mestu, jer nažalost ili na sreću, sad već ne znam, dobar deo života mi provedemo u organizacijama, naravno veći deo dana provedemo u organizacijama, pa je po meni onda i bolje da se dobro slažemo, da se ispomažemo i da radimo. I ono što nam možda nije svaki put u opisu posla. Da, definitivno je mnogo lakše kada radimo uz OK društvo i uz OK samo uz OK provedeno vreme sa tim ljudima s kojima se razumemo. Sad, pre nego što završimo, da li imaš neke HR trikove koje možda izvučeš iz rukava kao iskusan HR menadžer, kako na pravim način motivisati radnike ili kako naći pravog radnika, nešto onako baš što je na brzinu, ali da ljudi recimo mogu da primene odmah kada završi sa ovim webinarom. Pa sad, Dimitrije, težak zadatak. Ne mogu ti reći da imam neke trikove, ali više imam neke savete za kolege ili buduće kolege ili, da kažem, vlasnike kompanije. Mislim da kada radimo selekciju, eto, neko pretražuje Facebook ili LinkedIn profil, a ja za to vreme volim da pretražim firme prethodne u kojima su mi bitni kandidati radili i da se što više informišem od svojih kolega kako se radi u njihovim kompanijama, kako se poštuju procedure, kakve su procedure i neretko i sama odlazim na intervjue za posao da bih što bolje upoznala firme gde konkurišem, jer svakako jednog dana mi opet dolazi ili je već bio neki kandidat iz njihove firme, pa ću moći bolje da ga sagledam, da znam šta mogu da očekujem od njega, da vidim na šte, odnosno da već znam na kakve procedure navikao, kakvu kulturu, kakav sistem vrednosti i naročito opis posla, jer nije isto raditi u velikoj kompaniji koja broji preko 3-4 hiljade radnika, gde ima jako mnogo radnih mesta
i u firmi koja ima 10 zaposlenih, gde je izuzetno izražen multitasking i gde su ljudi osposobljeni za mnoge poslove, za razliku od ovih ljudi koji rade u mnogobrojnim, da kažem, mnogobrojnim sektorima gde, ne znam, u jednom sektoru radi po njih 15-20 i nije isto kao kad u jednom sektoru radi jedna ili dve osobe. Sprem toga mislim da im se i nivo znanja i veština razlikuje i u mom nekom iskustvu jeste da su se mnogo bolje pokazali ljudi iz manjih firmi jer su i vredniji i imaju više sposobnosti i znanja od ljudi iz, da kažem, tih nekih većih firmi gde je jako velika podela poslova. Do te mere da, na primjer, u ljudskim resursima na jednom radnom mestu 8 sati kucate isključivo rešenja za godišnji odmor i to vam je opis posla i vodi se kao da ste radili u sektoru ljudskih resursa, a po meni onda ljudske resurse niste ni dotakli. Jer je to u principu samo jedno zrno peska u pustinji u odnosu na sav posao koji nas čeka u ljudskim resursima. Ok, hvala. Ljiljo, jako puno pitanja. Sad napravim malo pauzu da pitam kako vam se svidelo do sad. Napišite nam u chat boxu kako vam se svidela ova tema i pitanja koje smo obradili. Mi ćemo sada da pređemo i na specijalnu ponudu koju si ti pripremila za sve naše goste večeras. Kao što znate, na svakom biznis boksu, na kraju biznis boksa gostu dajemo mogućnost da vam da još jedan korak dalje u tome što on radi i ukoliko ste zainteresovani za korak dalje, možete taj korak i da preduzmete u toku samog webinara. Ljiljo, ćeš nam predstaviti tvoju ponudu, a ja ću tu ponudu i podeliti sa svim našim gledalcima, čisto da znaju o čemu se radi. Dimitrije, da li bi mogli prvo da prođemo kroz pitanja, pa onda na kraju da pričamo o ponudi? Nekako mi trenutno to bolje zvuči i voljela bih više. Ok, nema problema, ja ću svakako da pustim samu ponudu sa strane ljudima da mogu da kliknu i pogledaju o čemu se tu radi. Mi ćemo krenuti da odgovoramo na pitanja kojih ima poprilično puno. Kaže ovako, Slađana pita, da li savjetujete izbor kandidata koji imaju više iskustva i kvalitetnije iskustvo od traženog? Ako ih zaposlim, možda će brzo da odu, ako ih ne zaposlim, mogu da propustim dobrog radnika. Dimitrije, da li bi mogao da ponoviš to pitanje, jer ja pokušavam na chatu da to pratim, ali... Slađana je pitala, da li savjetujete izbor kandidata koji imaju više iskustva i kvalitetnije iskustvo od traženog. Ako ih zaposli, možda će brzo da odu ti radnici, a ako ih ne zaposli, može da propusti dobrog radnika. Pa, sa jednim delom pitanja se slažem i vidim da je praksa da ljudi ne zapošljavaju prekvalifikovane, baš iz prostog razloga što smatraju da će njihova motivacija vrlo kratko trajati, da će se razočarati, jer ljudi pretežno traže nove izazove, a ukoliko zaposlimo čoveka na manje kvalifikovano mesto nego što je njegovo, tad smo već, da kažem, u startu u problemu, zato što to radno mesto ne nosi izazove kakve je čovek sposoban da podnese i uopšte koji imaju paralelu s njegovom strašću, tako da možemo dosta sebi uskočiti u stomak, a da ćemo izgubiti kvalitetnog radnika, to jeste istina, s tim što većinom pozicija i opis posla idu u skladu i sa platnim očekivanjima naših kandidata, a ukoliko zaposlimo prekvalifikovanog kandidata, odnosno ukoliko ga razmatramo, velika je šansa da će on tražiti i veća finansijska primanja nego što je firma, da kažem, želela da plati određeno radno mesto. Idemo dalje. Maja pita, kako se postaviti kada se ljudi ne pojave na razgovoru za posao? Pa, moje iskustva su takva da ukoliko smo se čuli telefonom, ukoliko imaju moj kontakt sa svih strana i dalje se ne pojave, imamo ih samo na spisku kao nekog, da kažem, ko nije bio odgovoran prema intervju i samoj šansi da dobije posao.
tako da u većini firmi za koje sam ja do sada radila se odnosilo tako da tog kandidata na neki način označimo i dobro razmislimo sledeći put da li će biti pozvan. Ovako Sandra pita, da li imate iskustvo u takozvanim kreativnim industrijama? Koliko vremena posvećujete pregledanju portfolija i na koji način to činite, s obzirom da ste psiholog? Da li to radi neki drugi član tima koji recimo ima stručno znanje iz dizajna? Naravno da radi stručna osoba, kao i za svaku poziciju, tako i za ovu poziciju u kreativnim industrijama. Uz nas koji radimo selekciju, obavezno je prisutna i osoba iz branše, odnosno iz struke koju tražimo, jer mi psiholozi smo, da kažem, specijalisti za procenu ličnosti, a uvek nam treba stručnjak koji je, da kažem, sposoban da proceni nečiju kompetentnost za određenu poziciju. Tako da konkretno, evo kad se priča o portfolijima, to uvek pregleda osoba koja je kompetentna za to. Ako je to, na primjer, neki dizajner ili arhitekta, uvek osoba tog profila pregleda radove kandidata i čak nam ona sugeriše koga treba da pozovemo na razgovor spram kvaliteta tih radova. Ja konkretno baš radim tako jedan posao gde nikad ne bih mogla niti bih pristala da radim bez kolega koji su u toj branši i koji jako mnogo znaju o tome. Moje oko možda jeste istančano za neke stvari, ali nikad ne bi bilo tako da nije bilo njih i da nisam i ja takođe učila od njih. Ali se i dan danas ne usuđujem da sama radim takve procene, nego uvek više poštujem mišljenje stručnjaka. Kaže, koliko krugova selekcije najčešće praktikuješ? Kod mene je često presudno, da kažem, 2 kruga, s tim što malo danas se testira psihološki u kompanijama. To je neka moja zamerka koja je prisutna do dana danas, ali da se zaista ja isključivo pitam i da mogu da određujem kada radim za nekog poslodavca kao i bilo ko od nas, ja bih uvek uvela 3 do 4 kruga selekcije, jer svaki put nam dođe, da kažem, drugačiji podatak od kandidata, drugog kandidat svaki put bude i drugačije raspoložen, nije nam baš svaki dan dobar dan, ili ukoliko idemo na neki intervju za posao, ja uvek polazim od sebe, nekad stvarno jesmo raspoloženi i taj intervju super prođe, a nekada smo se probudili loše ili zbog treme nismo spavali celu noć, pa onda naravno da nećemo biti ni baš najbolje prezentovani tamo. Tako da povećavanjem broja krugova selekcije mislim da se dobija i validniji podatak kandidatu, a i kandidat ima više šanse da se pokaže i naravno da se dopadne bilo kojoj komisiji. Kaže, Slađana, koliko vrednujete preporuke i kako? Pa do sada smo preporuke, barem moje iskustvo, samo iščitavali, ali nismo ih proveravali. Međutim, ono što znam da su, da kažem, svetski trendovi, a to jeste da se svaki vaš prethodni poslodavac poziva i da se pita o vašem znanju i iskustvu, odnosno iskustvu kandidata. Međutim, u današnje vreme i ja uopšte nemam tu praksu da pozivam bilo kog prethodnog poslodavca. Iščitam preporuku, ali moja lično neka, da kažem, iskustva su negativna po pitanju tih preporuka, jer i sama kada sam tražila da mi generalni direktor napiše preporuku, on je rekao, molim te ti to napiši, ja ću da iščitam i samo da potpišem, što mi nije onda uopšte ulivalo neku sigurnost, niti sam na kraju htela sama za sebe to da uradim, jer mi je zvučalo onako lažno. Želela sam njegovo mišljenje, ali nisam ga dobila, tako da pretpostavljam da i kod mnogih drugih poslodavaca ide po tom principu, tako da se preporuka iščita, uvaži, ali ne da bude presudna, da kažem, u samom procesu selekcije ili da vas preporuka stavi ispred nekog drugog kandidata koji je jednako dobar kao i vi ili taj kandidat koga smo uzeli. Jasmina pita kako izabrati dobro kandidata za poziciju koja vam nije bliska, to je za koju niste stručni. Ja mislim da si ti odgovorila tu da pitaš stručnjake za neke stvari, da se posavetuješ sa njima. Tako je, obavezno uz nas
ide i osoba koja je kompetentna. Ja mogu da vam objasnim jedan proces selekcije koji sam ranije radila. Prvi krug vam je razgovor sa ljudima iz sektora za ljudske resurse i tada se radi ta neka preliminarna selekcija kandidata, znači izaberu se svi oni koji stručno na osnovu CV-eva odgovaraju našem uslovu konkursa i našim potrebama. Posle toga radi se assessment, odnosno radi se psihološko testiranje i testiranje jezika ili nekih određenih sposobnosti koje su važne za taj posao. Nakon toga se ide na još jedan krug intervjua, opet sa ljudskim resursima, i treći krug je finalni, odnosno to je sad i četvrti krug, on je finalni i radi se sa generalnim direktorom kompanije, sa direktorom ljudskih resursa i sa osobom, odnosno menadžerom sektora gde ta osoba treba da dođe. A ukoliko se desi da imamo znači, tako neke posebne pozicije koje iziskuju neka posebna znanja, onda u toku selekcije sa nama učestvuje i menadžer tog sektora gde osoba treba da dođe. Ok, pitanja pristižu i dalje. Pita Slađana, koje greške najčešće pravi intervjueri u toku intervjua? Pa po meni su naše najveće greške to ukoliko nismo informisani kompletno o opisu posla koji osoba treba da radi danas sutra, ukoliko smo dozvolili ili da ostanemo neinformisani od strane vlasnika kompanije ili menadžera sektora, zavisi kolika je organizacija i koliko nivoa ima. I mislim da je takođe naša velika greška ukoliko pokažemo neprofesionalnost u toku razgovora na bilo koji način. Idemo dalje. Kaže Viktorija, da li postoje neki testovi ili alati koji bi nam pomogli pri odluci kog kandidata da izaberemo? Pa za to finalno biranje ne postoje, ali postoje testovi sposobnosti, testovi znanja i testovi intelektualnih sposobnosti prilikom selekcije koje, da kažem, izdaje Društvo psihologa Srbije, koji se obično zadaju. Eventualno kompanije kupuju testove od stranih konsultantskih kuća, nekad se ti testovi prevode, nekad ostaju izvorno pa se šalju na adrese u inostranstvu gde se onda ti testovi obrađuju pa vam se vraćaju rezultati testa na engleskom jeziku. Ili se rade, da kažem, neki testovi koje su same firme smislile, odnosno sektor ljudskih resursa određene kompanije, koje su indikativne njima za određeni posao, pa smatraju da su dovoljno informativne da bi znali, odnosno i prediktivne da kandidat odgovara i da može da radi posao koji se od njega zahteva na osnovu tih testova. Obično su to testovi sposobnosti. Kaže Marija, koliko je bitno brzo odgovaranje na pitanja tokom intervjua? Pa zaista nisam nikada razmišljala o tome. U principu volim da razgovor teče i da imamo, da kažem, tu neku lepu komunikaciju. Takođe, ja se uvek trudim da opustim kandidata i da pričamo čak i neformalnije, da bismo se što bolje, da kažem, opustili i da bih dobila što iskrenije odgovore, ali sama dinamika razgovora mi, da kažem, nikad nije bila na pameti. Prosto imam raznih kandidata i sa svakim, da kažem, se ponašam onako kako mislim da će najbolje, da kažem, biti i najprijatnije. Tako da i kad imam neke kandidate možda koji, evo, kao ona devojka zamuckuju, seckaju rečenice i to, ne odgovaraju odmah na pitanja, to nije nikakav problem. Mislim, mnogo je važnije šta dobijemo kao odgovor nego koliko vremena neka osoba razmišljala. Slađana kaže, u teoriji se prednost daje osobinama ličnosti u odnosu na stručno znanje, ali ja ne znam niko ko je dao posao dajući prioritet personalitiju na stručnošću. Kako vi to radite? Pa konkretno sad ne mogu reći, kako kaže personality Slađana, ja preporučujem svima da ako se ne razumeju u osobine ličnosti,
da prednost daju motivaciji i žaru kada osoba priča o poslu koji radi ili koji je radila ili koji želi da radi. I mislim da to nisu, da kažem, osobine ličnosti, to je više onako neka energija sa kojom osoba dođe i mislim da je ona presudna. Međutim, mislim da treba da predvidimo kakva će osoba biti u poslu i kako će se uklopiti u naš tim i sa našim kolegama. Ali neke stvari mogu i da se nauče u poslu. Ima gomila poslova koju zaista, bez obzira što smo završili fakultete, ne znamo dok ne prođemo kroz praksu. A ukoliko firma zaista ima neki onboarding program, znači program uvođenja novozaposlenog u posao, i ako znate da je on zaista dobro osmišljen i da će se kolege potruditi da obuče novozaposlenog, onda prednost bih svakako dala osobinama ličnosti nego stručnosti, jer se sve da naučiti ako osoba zaista ima volju da nauči. Sretala sam mnoge stručnjake koji su imali, da kažem, loše osobine ličnosti za tim u kojima su radili. Nisam ih ja selektovala, već moje kolege insistirale zato što se određene profesije teško nalaze da se ti ljudi ipak zaposle. Međutim, posle 3 meseca sam zvana da dobijam Milka čokoladu i ostalo da mi se zahvale jer sam bila u pravu, gde u suštini ne treba da mi daju Milka čokoladu, već samo da me poslušaju da određena osoba ne može bez obzira na svoju kompetentnost da se uklopi u sistem rada, kolektiv gde je došla i slično. Ono što bi rekli, kada se neko zapošljava prvi put, niko od njih ne očekuje da oni baš sve znaju. To se sve može naučiti. Bitno je samo da postoji volja za učenje, odnosno ta energija da se posveti i zadatku i kompaniji. Pa tako je, i postoje, da kažem, jako ocenjene struke tipa lekara, arhitekti, sada i dizajnera i programera, koje su dosta složene i za koje zaista treba ekspertiza. Međutim, osobe koje imaju jako visok ego ili sujetu, one se teško uklapaju u timove i nisu timski igrači, sem ukoliko ne moraju da rade individualno, pa vam je to onda, da kažem, prihvatljivo. Tako da zaista njihove osobine ličnosti nekad prevagnu u odnosu na kompetentnost, odnosno naprave više štete nego koristi, a da kažem, naš rezultat rada se ogleda u tome koliko se neka osoba zadržala na određenom radnom mestu, što onda automatski ide kao vama minus da niste dobro procenili osobu i da vam je loša predikcija kako će se uklopiti u organizacionu kulturu. Tako da donekle ima ipak, po meni sad, da kažem, osobine ličnosti imaju neku prevagu na kompetentnosti, jer pođite od sebe, da li vas je fakultet dovoljno edukovao i osposobio da možete da sednete u stolicu i da odmah uradite određenu stvar, ili je morao da postoji period od minimum 6 meseci da vas nauče šta treba da radite, pa ste postali dobri u tom. Milutin pita da li pristati na praktičan test znanja iako taj test nije bio naveden u konkursu za posao. U pitanju je grafički dizajn. Pa moje iskustva jesu da vam za takve pozicije tipa dizajnerskog ili IT-a obično ljudi daju test da bi videli kakvi ste posle tog nekog inicijalnog intervjua, odnosno da vide kakav proizvod ćete dati. To se ne dešava samo u, da kažem, struci dizajnera, već i u mnogim drugim. I ja kada tražim posao takođe prođem određene testove ili mi daju ono što ja mislim da je nečiji posao, pa mi uvale da im uradim kao test, pa eto, ako je dobar, prezentovaći to kao svoj rad, ako nije, nikom ništa, ali prosto ako je to u, da kažem, procesu selekcije i tako rade sa svima, onda ne vidim razloga da odbijemo. Viktorija pita da li može da vidi kako izgleda dobar primer biografije. Ja mislim da toga ima sad na internetu jako puno. Pa internet je, hvala Bogu, sada prepun zaista svega i mislim da primjera ima dobrih mnogo i uputstava takođe. Naravno da možete da budete
kreativni, onako da kažem jedinstveni, da vas nešto izdvoji od ostalih kandidata na osnovu vaše biografije. Ja se, na primjer, iznenadim i onako baš se obradujem nekim lepim CV-evima koji su uređeni malo tako grafički dizajnirani u odnosu na ostale, nisu rađeni u Wordu ili u PDF-u, nego prosto malo su, jesu u PDF-u, ali imaju neke, da kažem, lepše fontove i vidite da su obrađeni kao i slike i zaista su lepši. Ali to ih nije odvojilo u odnosu na druge jer je i dalje sadržaj mnogo bitniji od samog izgleda CV-a. A što se tiče izgleda CV-eva, zaista imate na Infostudu, mislim da su oni onako najinformativniji što se toga tiče i najviše saveta daju, tako da tamo može da se nađe dobro. Slađana pita da li savjetujete davanje iskrenog feedbacka kandidatima koji nisu prošli ili praktikujete uopšteno i koliko detaljno dajete feedback kandidatima koji ne prođu u narednu fazu? Moje iskustva su do sada da niko ne dobije detaljan feedback. Iz prostog razloga što imamo 100 ljudi, 100 ćudi, nisu svi spremni da prihvate kritiku, nisu svi niti na kritiku gledaju razvojno kao nešto što im savjetujete. Ja sam imala pokušaj svoje iskrene odbijenice gde je devojka koja je bila prekvalifikovana konkurisala sa savršenom biografijom. Međutim, procenila sam da je prekvalifikovana i to sam joj napisala, pri čemu sam napisala mnoge pohvale. Mislim, iako je to odbijenica, ali zaista sam tako i mislila. Međutim, njen odgovor je bio dosta negativan i revoltiran, tako da čak i taj moj pokušaj u privatnoj praksi da budem drugačija od onoga kakva sam bila tokom rada u kompaniji, nije se pokazala kao dobra, tako da sam se vratila na ovaj stari način davanja nekih šablonskih odbijenica gde je vrlo neutralno, gde niko ne može da se naljuti, gde ne može ništa lično da shvati. I eto, mislim da taj način ipak nekako sve poštuje kandidate jednako, pa onda eto, neka bude tako. Drugo, kada radite na velikom broju odbijenica, odnosno imate veliki broj prijava, pa samo jednu osobu zaposlite za to radno mesto, a svi ostali moraju da budu odbijeni. Kada imate veliki broj konkursa, istovremeno aktivan i mnogo posla, da svakom kandidatu ponaosob pišete razlog ili da ga zovete telefonom i da mu kažete zašto nije primljen, verujem da biste radili mnogo sati preko vremena koje niko ne bi uvažio danas. Tako da ova neka, da kažem, objektivna varijanta i dalje posle iskustva u drugačije mislim da je najbolje. Ok, ostalo nam još par pitanja, ali ajde pre nego što završim svojim pitanjima, pošto vidim da je bilo nekoliko pitanja u vezi ovih tvojih paketa, ja sam objavio sa strane mogućnost ljudima da vide šta je to, šta si njima pripremila. Reci nam samo par informacija o tome šta je to što naši gosti mogu, eto večeras, kako mogu da krenu korak dalje u celoj ovoj priči. Pa ovom prilikom sam vam pripremila 2 paketa, oba se tiču ljudskih resursa, s tim što ovaj paket HR Alati je više usmeren na samu selekciju i tiče se procesa selekcije, a drugi obuka za HR menadžera ili više će biti za HR specijalistu je kompletna obuka kojom ćemo vas uvesti u proces, da kažem, sve procese u ljudskim resursima, šta je sve ono što možete da radite i ovaj paket vas priprema da upravo to dođete, dobijete posao, kažu vam šta treba da radite i vi od prvog dana znate šta treba da radite, jedino pohvatate koji imaju onboarding, u kom fontu se pišu e-mailovi, kome se kako obraća i to, ali u principu suštinu posla za sve što vam traže saznate. Ok, ja sam spustio ovdje da prikazao sam svima na ekranu, možda slobodno kažeš i cene kurseva jednog i drugog. Cena kursa HR Alati, znači kroz koju radimo samo proces selekcije, odnosno rekrutacije i selekcije, košta 10.000 dinara.
A ovaj drugi kurs koji vas obučava kompletno za rad u sektoru ljudskih resursa košta 300 € u dinarskoj protivvrednosti. Kurs HR alati traje jedan vikend, znači 2 dana, subota i nedelja, obično, pošto nam često dolaze ljudi koji rade, pa smo onda za njih organizovali da se, da kažem, radi vikendom. Iako se radi, radimo, ali vikendom. I ovaj drugi kurs za obuku, da kažemo, ljudskim resursima ili za HR menadžera se održava 4 vikenda za redom, radi se 16 sati po jednom vikendu. Dosta je, da kažem, naporno, ali se mnogo i dobije. Sad reci mi samo još jednu stvar, za ovaj prvi kurs HR alati, on će se održati u Novom Sadu i Beogradu, znaš li koji su datumi pitanja? HR alati sada kreću 27. Čini mi se da je to ovaj vikend već, je li tako? Meni je ovaj februar nešto mnogo brzo prošao. A u Novom Sadu nam je znači 27. A u martu već imamo termin za Beograd, s tim što svi koji se budu prijavili u Beogradu, njima ćemo odmah u toku ovih par dana javiti tačan termin koji treba samo da usaglasimo sa predavačem Nenadom Ljubisavljevićem, koji je inače HR menadžer već prethodnih 10 godina i njemu sam prepustila ovaj kurs da ne bude da baš ja uvek pričamo na temu ljudskih resursa, nego eto imamo i nekog gosta predavača iz Beograda koji će rado s vama podeliti svoje iskustva. Ok, i još jednu stvar, ti si svim ljudima koji su večeras na Business Boxu i pripremali još neki bonus, znači za svako ko poruči bilo koji od ova 2 kursa, da li HR alati ili obuka za HR menadžere, šta oni još dobijaju? Tako je, svako ko se bude prijavio na ovaj kurs ima još bonus sat vremena konsultacija sa mnom, znači individualno ćemo raditi, proći kroz neke teme koje vas interesuju ili kroz probleme koje trenutno imate, sa kojima se suočavate na poslu pa vam treba savet, ili prosto još neki dodatni savet nakon kursa, još ako je iz, da kažem, neki primjer iz prakse, još bolje jer ja tu tek dobijem elan za radom. Tako da, eto, još sat vremena onda pored ovoga. Ok, mi već imamo 2 koji su i poručili ovaj kurs, čisto za tvoju informaciju. Miloš i Jelena su već poručili, hvala i Milošu i Jeleni. I će vas kontaktirati kasnije posle ovog webinara da se dogovorite za detalje. Imamo još imamo par pitanja. Nataša pita da li ste se sretali sa problemom mobinga? Draga Nataša, nažalost da. I to mnogo puta, ne samo kod drugih, već i na svom ličnom primjeru. To se danas tako zove mobbing, da kažem, ali u principu ukoliko osoba želi da radi u nekoj organizaciji, mora da zaboravi da je to mobbing i da to spada u to i da iskulira rad i nastavi da daje svoj maksimum ili da izabere drugu firmu. A ono što se dešavalo sa drugim ljudima za koje znam jeste da su neki čak i tužili ove kompanije i dobijali su sporove iz prostog razloga što je naše sudstvo sada na strani zaposlenih u odnosu na ove kompanije i većinu sporova kompanije gube, jer se, da kažem, 100% slučajeva za koje znam pokaže da su zaposleni bili u pravu i da je to zaista bio mobbing. Samo na taj korak se treba odlučiti, treba pronaći svedoke, kolege i treba biti spreman da se u principu nikad više ne vratite u tu kompaniju, niti svojim kolegama. Eventualno, eto što sam imala jedan slučaj da se kolega vratio na par meseci, zato što se kompletan menadžment kompanije promenio, pa onda više nije imao, da kažem, te svoje loše kolege u okruženju, tako da je mogao mirno da se vrati, ali nije se dugo zadržao. Još par pitanja o kursevima. Darko pita da li postoji mogućnost kurseva u aprilu ili kasnije? Naravno da postoji. Mi organizujemo kurseve na svakih mesec dana. Trudimo se da popunimo grupe, a ukoliko ih ne popunimo, onda pomeramo za sledeći mesec te ljude, informišemo ih blagovremeno i trudimo se da u grupama bude minimum 5 ljudi,
da bi kurs, da kažem, imao pravi smisao, da bismo što više komunicirali, iznosili primjera, davali primjera iz prakse i da bude dinamično, to nam je cilj. Znači, Darko, prijavi se ako hoćeš da iskoristiš i ovu konsultaciju od sat vremena. Pa sad Ljiljom ćeš se dogovoriti o tačnom terminu kada je ti najzgodniji da pohađaš određen kurs. Vladimir pita koliko traje obuka za HR menadžera. Mislim si rekla 4 nedelje po 16 sati, da? Upravo kada sam to izgovarala, mislim da sam pogrešila da je ukupno 16 sati, 4 vikenda po 4 sata. Aha, mislim da je to. Hvala mu na pitanju, jer tek kad sam izgovorila i ti si prebacio, onda sam se setila sam pogrešila, ali oni svakako imaju na sajtu. Odnosno, vi svakako imate na sajtu. A i možete da me zovete, slobodno pričat ćemo, reći ću vam, nije nikakav problem. Ana pita koji testovi se konkretno obrađuju na kursu HR alatima? Na HR alatima pričamo o testovima, ne obrađujemo testove sem ukoliko kompletna grupa nije grupa psihologa i zato što za korišćenje psiholoških testova sa kojima ja raspolažem mogu znači da raspolažu samo psiholozi, da vide testove i da obrađuju iste testove. Takođe, nijedna kompanija ne sme da ima nijedan psihološki test ukoliko nema psihologa koji na osnovu svoje diplome kupio testove u Društvu psihologa Srbije. Dajem vam primere, da kažem, razne, ali ne dajem vam fizički testove da ih vidite, baš iz tog razloga što je protiv zakona. Maja pita šta biste savjetovali ljudima koji menjaju karijeru i žele da rade u oblasti HR-a? Pa ja bih rekao Maji da upiše ovaj tvoj kurs, a sad šta bi ti savjetovao? Pa pored kursa ne mislim da je, moraš imati Maju ili morate, zavisi od godina, imati neko barem predznanje vezano za to. Promena karijere je ok. Meni je dosta ljudi dolazilo na ovaj kurs baš u cilju da promene karijeru. Radili su neke slične administrativne poslove ili u marketingu i tako. Nije se dešavalo da sad neko s poljoprivrednog fakulteta i poljoprivrede želi da pređe u ljudske resurse, ali ovako neke administrativne da kažem, zadatke su zamenjivali ljudskim resursima, jer u principu u ljudskim resursima ima dosta administracije, to vam niko ne kaže dok ne dođete u sektor, dok ne vidite s koliko papira se susretnete. Tu i tamo vidite ljude kad imate selekciju i kada vam dođu kolege, ali dosta se radi sa papirima i za računarom. Meni nije bila ideja da ću raditi 8 sati za računarom, ali eto, i to se dešava kada radite u sektoru ljudskih resursa. Nije svaki dan, ali dosta. Uglavnom, što se tiče promene karijere u ljudske resurse i to je ok, tu nema neke jasne granice ko može, ko ne može. Mislim da je samo presudno da imate fakultet nekog društvenog smera i da ste u prilici onda da promenite karijeru. Milivoj pita kako tretirati ljude koji su promenili karijere? Milivoj je moj očigledno jako odan i lojalan pratilac. Zdravo Milivoj, hvala ti još jednom za pitanje. Mislim da promena karijere je ok. Ja sam opet sa psihološke strane gledišta malo iskrivljena u odnosu na druge moguće. Iz prostog razloga što ja mislim da niko od nas nije stvoren samo za jedan posao, nego da imamo jako mnogo veština, sposobnosti i talenata, samo je pitanje da li smo ih negovali i vežbali ili ne. To je kao kad idemo u osnovnu školu, pa ako je učiteljica radila sa nama likovno često i nastavnik likovnog nam se posvećivao, onda smo i mi dobri u crtanju, a ako nisu, onda više ništa od toga. U 30. godini, kad nam neko traži da nacrtamo čoveka, mi nacrtamo čičaglišu. Tako mislim da je i sa svakim drugim poslom. Ukoliko mi vežbamo određene sposobnosti i pokažemo interesovanje i motivaciju za to, mislim da je promena karijere sasvim moguća i da samo treba biti ubedljiv kada razgovaraš sa ljudima koji te intervjuišu
i takođe da pokažeš neka interesovanja mimo posla za te teme. Znači, da li su to neki kursevi, da li su treninzi, da li su konferencije, da li ima raznih konkursa na koje se prijavljuju ljudi, sve zavisi od profesije. Znači, potrebno je samo da se pokaže i neko van poslovno aktiviranje, angažovanje i neka, da kažem, ljubav ka tome i da se to ubaci u CV, da onda ljudi koji vas intervjušu znaju da vam i tamo leži neka pasija. Kaže Miloš, kako na zapošljavanje utiče ukoliko kandidat ne navede obrazovanje u CV-u, a ima jako bogato prethodno iskustvo? Pa u principu je iskustvo, ako tražimo za neku poziciju čoveka, jako važno, čak gomilu puta važnije od toga šta su završili ljudi. Tako da ja lično tome ne bih pridavala neku važnost. Verujem da bi mi zasmetalo ovako kada bih videla da to nije navedeno, ali ne bih to uzimala kao nešto ključno, niti kao diskriminatorni faktor za tog kandidata. Evo daću primer koji sam imala skoro u praksi. Osoba je završila pravni fakultet, a posle toga je radila kao organizator različitih eventova na raznoraznim kruzerima u Americi i radila prodaju nameštaja ovde u Srbiji, radila u nekim prodavnicama koji su radili raznoraznu građu, tu drvenu i to. I ja sam tražila osobu za salon nameštaja i za između toga, da kažem, ajde kao nekog huba. I ta osoba mi se jako dobro uklopila u sve to što ja tražim, a onda se samo setim da je završila pravni fakultet. Ali kad smo razgovarali, osoba je saopštila da je završila pravni fakultet čisto da bi roditeljima ugodila, jer škola za zabavu kojom se on trenutno bavi ne postoji, to, da kažem, u toj meri, a on je našao ono što mu odgovara da radi i usmerio se ka tome bez obzira na taj fakultet koji je završio. Imamo još dva pitanja, pa da polako završavamo. Kaže Marija, kako da proverim koliko dobro ljudi rade pod pritiskom u samom intervju? Da li postoje neke tehnike kako se to može oceniti? Draga Marija, moj savjet je da napraviš intervju tako da ljudi osete neki pritisak ili neprijatnost, pa da vidiš kako reaguju. Meni su, na primjer, bile jako edukativne na YouTube-u klipovi, na primjer Heinekena. Oni imaju nekoliko stvari kako zapošljavaju, pa evo jedan od primjera kada su tražili osobu za bezbednost i zdravlje na radu, nekoliko kandidata je imalo situaciju da se intervjuer onesvesti i da glumi da mu je loše i onda su gledali kako se ponašaju kandidati ili kada su objavili da je požar u cijeloj zgradi i razvukli ono platno da osoba skače dole, jedna je htjela se ubije zbog te situacije i tako. I taj jedan kandidat koji je želeo da dobije posao je odmah prišao, uhvatio platno, čekao da osoba skoči i sve, bez obzira što je bio na intervju za posao. I na kraju su mu na fudbalskoj utakmici na billboardu objavili da je dobio posao. Znači, oni su imali neke veoma kreativne ideje koje u Srbiji još uvijek ne pale, ali meni su onako jako inspirativne i pratim tu Ameriku i njihove ideje i nadam se da će te neke stvari i u Srbiji da zažive. Evo još jedno pitanje, Dane. Pričali smo već o tome, o onim testovima, psihološkim testovima. Ona pita da li postoji neka edukacija u kojoj se obrađuju ti psihološki testovi. Doduše, on nije vezano za HR, ali je vezano za to čime se ti baviš. Edukacija postoji u okviru Centra za primenjenu psihologiju i Društva psihologa Srbije, ako se misli na te testove, znači na psihološke. A ukoliko se misli na testove raznoraznih konsultantskih kuća, onda jedino u okviru neke konsultantske kuće, ako radite, možete da budete edukovani ukoliko firma to plati, pošto su ti testovi izuzetno skupi. I da kažem, nije ni svaka konsultantska kuća, iako dobro finansijski stoji, ima velik broj zaposlenih rekrutera, nije spremna to da plati, pošto su, da kažem, cifre baš velike.
A ove naše testove je samo društvo psihologa, tako da psiholozi su adekvatni, ili ukoliko vas kompanija vaša obuči za neke kompanijske testove koje su oni napravili kao, da kažem, selekcione i njima dovoljne, onda ste u okviru svoje kompanije prošli tu obuku ili ćete proći da biste tako nešto radili. Ja sam konkretno radila u Fiatu, oni su imali svoje italijanske testove, odnosno to su bili testovi sposobnosti, nas su obučili da ih radimo i da ih obrađujemo, tako da, znači, kompanijske testove smo koristili u procesu selekcije i tako bili obučeni. Ljiljo, hvala ti puno na ovom večerašnjem razgovoru. Hvala svima što ste bili večera sa nama. Nadam se da ste puno naučili u toku ovog intervjua. Pratite i sledeći Business Box. Hteo sam samo pre nego što završim da vam postavim još jedno pitanje, da nam praktično ocenite kako ste bili zadovoljni sa ovim webinarom. Pa vas molim da čisto glasate, to vam je jedan klik, da dobijemo tu neku povratnu informaciju sa vaše strane. Evo još jedno pitanje pre nego što završimo. Jelena pita da li može da preporuči neku literaturu ili druge izvore dodatne edukacije iz ove oblasti? Postoje različite knjige na ove teme, prvenstveno ove fakultetske. One nam nekako predstavljaju idealnu sliku svake organizacije. A ja bih vam više preporučila, da kažem, LinkedIn, tekstove na LinkedInu, to vam je lakše da nađete, čak i da se edukujete tokom radnog vremena. Ja to onako i sama sebi preporučim, rađe uradim to nego što odem, ne znam, da prošetam, nego kad imam slobodnog vremena u toku radnog vremena, a desi se ponekad, rađe odem na LinkedIn pa iščitam neki članak. Pratite te grupe, ima raznih HR grupa, pronađite raznorazne HR menadžere, najviše preporučujem strance, jer ćete od njih mnogo više naučiti nego iz bilo koje knjige danas, jer oni mnogo više praktičnih primjera, pitanja i diskusija pokreću nego što bilo koja knjiga, pogotovo prevedena na srpski, može bilo kome od nas da pomogne. Hvala Ljiljo još jednom, reči hvale za večerašnji webinar. Neki su, Milan je čak i bio kod tebe na tvojim seminarima i on ti se zahvaljuje. Šta da kažem, hvala vam svima što ste posvetili svojih sat i pol vremena, što ste bili uživo večera sa nama, što ste postavljali pitanje, što ste učestvovali u samom kreiranju jednog ovakvog webinara. Vidimo se sledeće, za 2 nedelje ponovo uživo, pratite nas na sajtu Default Designa i iskoristite ove informacije koje vam pružamo da vaš posao podignete na neki novi nivo, iskoristite ove trikove naših eksperata. Hvala Ljiljo još jednom i šta da kažem drugo nego lako noć. Hvala i vama svima, naročito na ovim pitanjima. Ja inače volim interaktivna pitanja, ovo je prvi webinar koji držim jer ja mnogo više volim da pričam s ljudima nego sa računarom, ali ova pitanja su mi mnogo olakšala samo predavanje. Ja ne volim ona staru školu predavanja, ja pričam, a vi slušate, tako da mi je ovaj vid jako odgovarao. Molim vas da se javite takođe na centarpromena@gmail.com ako imate isto nekih pitanja ili da mi se obratite, možete da posetite i sajt Centar promena, vidite šta imamo još od kurseva. Meni će biti drago da vas ugostim na nekom od seminara i treninga i da se upoznamo i lično, a možete i neka pitanja slobodno postaviti. Ja nisam škrta što se tiče znanja i širenja svojih znanja, tako da slobodno. Biće mi drago i još ako ste neko, da kažem, iz struke, da podelimo neka iskustva, još lepše. Evo samo još da napomenem, hvala Darku što isto kupio, uporučio jedan od tvoje 2 kursa. Tako da, eto, razloga za slavljenje večeras još. Hvala vam puno svima, ovo je bio 007 Business Box. Moje ime je Dimitrije Ostojić, gošća Ljiljana Varga, puno pozdrava svima, vidimo se za 2 nedelje, lako noć.